Pozdrav ljudi, u današnjem videu ću vam pokazati šta se nalazi u mojoj kamera torbi. Promenio sam dosta torbi jer mi u svakoj falilo nešto. Naprimjer, u prvoj torbi koju sam kupio je sve stajalo, znači mogla je kamera, dron, gimbal i laptop, sve, ali se otvarala spreda i to mi je smetalo jer ne znam da li će neko, uvek sam stripao da li će neko da mi otvori negde, na ulici, u autobusu, negde i da mi samo pokupi sve od opreme. I zato sam prešao na torbe koje se otvaraju pozadi i koje mogu da se stave ispred, kao što vidite, i otvore od pozadi. Služi kao postolje neko na kome mogu da namestim objektive, gimbal, drona, da pritom ne moram da spuštam torbu na zemlju. Prva torba koju sam uzeo je Lowepro 400 AV, ona je baš dobra torba i preporučujem je svakome, ali fali to što ne mogu da stavim nigde laptop, znači ona se otvara pozadi, sve može da stane od moje opreme, ali ne mogu nigde laptop da stavim, osim ako ga ne stavim ovako, što mi nije baš najbolje. Zatim sam kupio malo veću torbu, Lowepro 500 AV, u nju može da stane laptop, spreda, sve od opreme, može i dodatna odeća ako putujem negde, ali mi je sada torba ogromna i baš ne mogu da je nosim svuda jer je ogromna. Na kraju sam našao savršenu torbu koja sve staje i otvara se pozadi. To je Lowepro 400 AV2. Ova torba je za centimetar 2 šira od prethodne na 400 AV, ali sada može da stane laptop na ovom zadnjem delu koji se otvara. Ova torba je savršena za sve potrebe. Ako pada kiša, na dnu torbe postoji džep u kome se nalazi prekrivač za celu torbu. Ako nosite tripod, imate na vrhu torbe isto džep u kome se nalazi kaišić za držanje tripoda. Torba je jako udobna za nošenje i ima strepove koji vam pomažu za držanje cele torbe na vašim ramenima. Sada idemo na glavnu stvar. Šta se nalazi u mojoj torbi i kakav raspored ja pravim sa mojom opremom. Kada otvorimo torbu, vidjet ćete moj svakodnevni raspored i ovo u 90% slučajeva držim jer mi tako ostaje sve. Odmah na vrhu je gimbal, njega drži još jedna prečnik ovde. Gimbal koji koristim je Zhiyun Crane V2, sasvim savršen gimbal, mislim u ovom slučaju, zato što stavim u torbu i plus radi sve što treba, to je da bude gimbal da mi stabilizuje snimak. I ja imam ovaj držač za kameru, quick release, koji držim na gimbalu, da mogu samo da ubacim kameru i ne moram da šrafim i namještam svaki put, nego držim, snimam, skinem odmah quick release-om i slikam nešto ili iz ruke snimam šta god. Iznad toga mi stoji daljinac za drona, koga drži ova gumena, brate šta je ovo iz džep, kako već se zove, da ne bi dok hodam i nešto da pada iznad i gore dole da ide daljinac. Sa desne strane je dron, kao što ste vidjeli u prethodnom videu. Dron koji koristim je Mavic Air. Jako mali dron, odličan je dok putujem i nešto jer ne moram da nosim ogromnog drona nekog, nego ovog koji snima sve isto 4K i top izgleda slika. Ok, to ide tu. Sa leve strane torbe mi stoje kamera i objektiv. Kamera koju koristim je Sony A6300 i objektiv na njemu uglavnom je Sigma od 16 mm kojim sada snimam. Odmah ispod aparata sa donje strane torbe mi stoji Sony 85 mm 1.8 koji koristim za one krupne kadrove, close-up shotove, da se vidi blur u pozadini. U ovom velikom džepu držim laptop, kao što sam rekao, ova torba je jedina ima ovakav raspored gdje može i laptop da stane i da se otvara pozadi i tu mi slajduje laptop. Laptop koji koristim je Dell XPS 13 iz 2018. godine. Ima 16 GB RAM-a, 500 SSD, 4K display, touchscreen, tako da kad editujem slike i videe baš vidim kvalitetnu sliku. I 7 procesor 7. generacije, tako da ovaj laptop mi je odličan za dok putujem da editujem slike i videe. U ovim malim džepićima držim SD kartice i adaptere za SD, tako da mogu sa drona da prebacujem jer ima ono i micro SD. Memorijske kartice koje koristim su SanDisk Extreme Pro, 64 GB i 128 GB koje sam u aparatu. I imam ovaj adapter za drona. Tu unutra samo slajduje micro SD kartice. U prednjem džepu imam
za čišćenje kamere, četkica i ovdje ima za objektiv da može kao fleke neke da se skinu masne i tako to. Obično mi imam najvećem džepu stoji power bank 10.000 mAh i ND filter za 67 mm. Tako da Sigma mi je 67 mm i ovaj mi je 67 mm i on taj ND filter ide na oba odlično, ne moram kupujem dva. ND filter koji koristim je Zomei ND 2 do 400. To kaže koliko propušta svetlosti, može se rotira ovako kao što vidite. To je to. Na dnu ovog džepa držim još dve baterije za drona i držim vlažne maramice da brišem ruke. Ovako ja pakujem torbu u 99% slučajeva jer tako mi sve staje lepo i ne moram da razmišljam ništa da sam ponio nisam jer znam da je sve to. Ljudi, nadam se da vam se svideo video, ostavite like i komentar, puno bi mi značilo i vidimo se u sljedećem videu.